dobar dan i zajedno smo ove srede. I vidjet ćemo kako će to da ide. Tako je. A sada ćemo mi da malo pričamo o Alisi u zemlji čuda. Naime, kada se spomene naslov čuvene bajke Alisa u zemlji čuda, većina nas pomisli na belog zeca, ludog širđiju, Alisu i magičnu zemlju čuda. Većina nas. E sada, da li bi vas obradovala vest da ćete ove jeseni moći da koračate baštom koja je okružena upravo takvim motivima čuvene bajke Lewis Carroll? Naša Jovana Pavlović zna kako da stignete tamo već večeras. Jovana, da li je čajanka počela i... I Jovana, naravno, s obzirom na temu o kojoj govorimo, da jesi proverila jesi li u normalnoj veličini, jer se ništa nije promenilo umeđu vremenu. Majo, Danilo, u normalnoj sam veličini i nije mi bio potreban taj čudesni napitak kako bih uopšte zakoračila u tu zemlju čuda, ali ja da otkrijem, sa nama je tu i prava Alisa večeras. Alisa, dobroveče i samo kratko mi reci kakav je osjećaj biti Alisa, makar na kratko. Predivan, zaista ja sam baš oduševljena i sve je prelepo. Da, to ćemo vam i pokazati šta nas sve ovde očekuje, svi ljubitelji ove bajke. Moći će da uživaju naredna 4 meseca, a zvanično otvaranje je zakazano za 3. novembar i možemo da vidimo da je zaista ovde fascinantno, atmosfera je dobra ove večeri, ima i puno naših najmlađih sugrađana, a šta nas sve, dakle, očekuju ovde na Adi Ciganli, to će nam reći moja sagovornica iz organizacije UNA. UNA, dobroveče, hvala vam što govorite za emisiju Među nama, evo, čekamo i svečano, da tako kažemo, i da bude sve započeto, odnosno da se upale sva svetla, a mi se nalazimo u Zečoj rupi. Tako je, ovo je početak, da kažem, ovde upadamo u Zečju rupu i nastavljamo dalje kroz poglavlja do kraja bajke. Tako je, znači nalazimo se pred zvanično otvaranje ovog divnog parka, prvi svetlosni park u Beogradu i u Srbiji generalno. Beograd se pridružio ove sezone 10 već postojećih gradova koji su u ovoj organizaciji City of Lights, tako da istovremeno da se danas ovde održava otvaranje, održava se još 10 evropskih zemalja. Tematika, kao što možemo videti, je Alisa u zemlji čuda. Ovde želimo da stavimo akcenat na bajkama, mašti, kreativnosti i tako dalje, tako da možda do godine bude i neka druga bajka, tako da vidjet ćemo. Ja moram da pitam i vas, jel biste vi pratili Belog zeca? Ja sam jedna jako radoznala osoba, tako da definitivno bih, a nadam se da će i naši mlađi, a i stariji sugrađani imati želju da nas prate u ovoj divnoj avanturi što je svetlosni park. Da, ono što je zanimljivo jeste da svakako ova multimedijalna izložba nije namenjena isključivo deci. Tako je, nije. Naravno, verovatno će deca prvo poželjeti da dođu, ali definitivno je namenjena i odraslima, pogotovo što mislim da mi odrasli često zaboravimo koliko je bitno da razvijamo maštu i dalje i čak i kad odrastemo. Tako da mislim da će se, da kažemo, i naši stariji sugrađani, roditelji i svi ostali koji žele da dođu da posete park, vrlo dobro provesti, možda i bolje nego deca. UNA, hvala mnogo na ovom razgovoru. Dakle, ukoliko i vi želite da zakoračite u ovaj Alisin, da kažemo tako, svet, odnosno u zemlju čuda, to možete da uradite u naredna 4 meseca u našoj prestonici, s obzirom na to da, eto, možemo po prvi put da se pohvalimo ovakvom izložbom, odnosno, kako i oni nazivaju, baštom svetlosti. Sve informacije svakako možete naći na njihovom Instagram profilu, ali i na sajtu. Danilo, Majo. Hvala najlepše. Hvala ti puno, Jovana. A naša naredna gošća karijeru je počela kao novinarka jugoslovenske radio televizije. Nastavila je na televiziji Novi Sad i u Color Press grupi. Najšira publika upoznala je kao TV autorku. E onda je pre tačno 10 godina stavila tačku na svoju televizijsku karijeru i potpuno se posvetila pisanju knjiga. Da je to bila pametna, sjajna i odlična odluka, govori između ostalog i to što je jedna od naših najčitanijih spisateljica. E sad, u moru priznanja za svoj rad, ove godine stigla je i ekranizacija njenog romana Prvenca,
Ringišpil se zove, koji ćemo na proleće gledati u formi miniserije. Sad smo već otkrili o kome pričamo. Tako sad svi znaju, ali na ovogodišnjem sajmu knjiga predstavila je svoju prvu knjigu za decu posvećenu unuci Kako je Vila Mila dobila krila. Odličan naslov. Pa da, ali možda je uvod ovaj malo duži. Međutim, imamo mi puno tema. Nije nam dugo bila naša gošća koja je očigledno vredna i puno toga radi. Jelena Bačić-Alimpić među nama. Dobro nam došla. Draga Jelena. Bolje vas našla i volim kad vas vidim. I Danilo, evo ja kad sam počela da radim na JRT mreži, Danilo se rodio. Tako, a inače, ova divna dama, Maja Nikolić, ja ću to odgovorno da kažem i javno, je jedna od najboljih novinarki, TV autorki i najlepših u Srbiji. Ikada. Ju. Tako da, što ju? Pa, nije ja hvala, tebi serdare, ti meni Vojvodu, nego to zaista tako hvala, mislim. Dobro. Hvala tebi najlepše. Hteli smo da se družimo s tobom prošle nedelje, međutim prošle nedelje bio sajam, bila tako si je zauzeta potpisivanjem knjige, pa bih ja voljela da od knjige krenemo. Dobro. Zato što sam je nekako uvek tako osetljiva kad su te lepe stvari u pitanju. Dakle, kako smo rekli, kako je Vila Mila dobila tako krila? Je. Tako je. Pa prosto kad se Mila rodila 23. januara ove godine, ja sam negde poželela da napišem knjigu za decu, odnosno to je bajka u stihovima, evo vidi se kako izgleda, ilustracije su fenomenalne, radio je Nemanja Ristić koji je stvarno svetski odradio, to je tvrdokorična knjiga. Ali izvini, molim te, ja mogu da ti pitam nešto? Kaži. Malo mi je tradicionalna ova bajka. Sad, bukvalno, ja hoću isto pitanje. Ja sada, Jelena, gledam tebe i ova bajka sa naslovnice, vi nemate veze. Sve se slažem, ali deca baku doživljavaju baš ovako kako je nacrtana. Znaš, kada kažeš baka, onda stvarno zamišljaš neku stariju baku, a ja u šali kažem ja nisam baka, ja sam baba riba. Tako da, ima i takvih baka. Ja htedom da kažem, izvinite, ne odgovara koricama. Hvala ti, ne odgovara koricama, ali je mnogo lepa, mnogo slatka i poučna bajka. I mogu da ti kažem, evo, pošto će mi uskoro 12.12. izaći 13. knjiga za odrasle, Poslednji sati, znači Mila mi je zapravo 13. onda će ovo biti 14. Zapanjila sam se koliko mi je teško bilo napisati knjigu za decu, a koliko lako pišem knjige za odrasle. A šta je tu drugačije? Pa zato što je drugačije, mnogo je drugačije, zato što imaš limitiran jezik kojim barataš, reči, da bi deca razumela. Drugo, moraš da imaš neko mitološko biće, moraš opet da imaš neku pouku, nešto edukativno i onda sve to tako u stihovima napišeš. Tako da nije bilo lako, stvarno nije bilo lako, baš sam se namučila, ali sam oduševljena rezultatom. Pa sad reakcije, ko je bila fokus grupa? Prva deca, vi dajete da pročitaju. Fenomenalno. Ja sam recimo na sajmu knjiga rekla mom izdavaču, vlasniku Lagune, što je uopšte ove godine potpisujem kad je kletva prošla već godinu i po dana, pa kaže, on izdala si Milu. Pa ja kažem, dobro, ko će Milu sad potpisivaću na sajmu, ipak je to knjiga za decu, 4+, pa imaš ono određena je ciljna grupa, target. Međutim, zaista sam se jako prijatno iznenadila. Više od sat vremena su dolazile mame s decom koje su kupovale i knjigu za decu i kletvu. I onda sam ja svako to bebicu, dete, devojčicu, dečaka, evo upravo ovo je slika sa sajma, uzimala u naručje, slikala se s njima, potpisivala. Znači, potpuno drugačije iskustvo. A znaš kako, sad Milu potpisujem na ćirilici, ovu knjigu na latinici, tako da onako sad bila. Da, potpuno drugačije iskustvo. Pa čitava ova godina je drugačija. To jedno drugačije iskustvo jeste i serija. Kako ste reagovali kada ste čuli i dobili poziv, dogovorili se da će Ringišpil postati serija? Od Ringišpila 13 godina prošlo. 13 godina je prošlo, da. Ja već 2,5 godine pregovaram sa raznim producentima oko Ringišpila i na kraju zapravo ja i nisam tela se Ringišpila ekranizuje, zato što je težak za ekranizaciju, jer je epoha, jer je Moskva, jer je, mislim,
znaju čitaoci koji su gledali, čitali, pardon, i koji će gledati. Tako je. Međutim, Nataša Drakulić, naša već čuvena i etablirana scenaristkinja i dramaturg, je rekla ja želim samo Ringišpil da radim, pošto je ona zaljubljena u tu knjigu. I na kraju moram da kažem da uz svu moju producenti Maksa Ćatović i Gaga Antonijević su rekli nemoj biti toliko skeptična. Nisam ja bila skeptična, ja sam bila uplašena. Jer prosto nisam znala kako će... Ja sam toliko knjiga pročitala i ekranizacija pogledala i uvek naginjem knjizi. Uvek mi je knjiga bolja. I stvarno sam se... Evo, ovo su, da, inserti sa snimanja, slike sa snimanja. Međutim, ja nisam... nikada doživjela, ni tokom svoje televizijske karijere, koja je jako dugo trajala, da jedna ekipa diše kao jedan čovek, radi kao jedan čovek, glumci koji su, koji god glumac ili glumica su završili svoju ulogu, to je mora suza proliveno, to su aplauzi, to je bila jedna takva čarobna i nestvarna atmosfera na snimanjima, tako da ja čekam, jedva čekam montažu i postprodukciju, nadam se da će opravdati očekivanja i čitalaca i gledalaca. Koliko si ti mogla onako malo da se petljaš? Mogla sam. Nataša, ja verujem da te negde i prelomilo i Natašino iskustvo i sjajne dela koje je ona uradila. Dakle, ona ima šta da stavi na sto pa da ti kažeš mogu da imam poverenja u tebe. Naravno. A jesi li malo čačnula i u scenariju i po castingu? Kako da ne, jer Nataša i ja smo prvu ruku scenarija radile zajedno. Dakle, ona je, postoje tu dve, tri radikalne izmene, radikalne kad kaže materijalne, znači ono što je u romanu nema u seriji, ali namerno, jer prosto ne ide uz ekranizaciju. I ja sam se s tim složila. Sve ostalo apsolutno prati moju knjigu, znači moje su rečenice koje glumci izgovaraju. Nekoliko puta sam intervenisala na setu, pitala reditelja sjajnog Miloša Kodejma da li mogu samo da se umešam, da dam sugestiju, da bude snažnije, jače, opravdanije u nekoj sceni nešto. Naravno, samo kaži, zato si nam tu, mi volimo kad si tu. I stvarno sam učestvovala onako svim srcem i dušom i plakala sam kao kiša kad se završilo i jedva čekam da gledamo. Da, možeš da staneš i iza serije Ringišpil kao naravno iza svoje knjige. Mogu. I sad, a glumačka podela, Nevena Neranđić je zapravo Ana Balint, Ivan Zablaćanski, Igor Đorđević, Miloš Vlalukin, Slobodana Beštić. Jeste. Ja mislim da će Nevena, koja je mlada glumica, 25 godina ima, ona je završila i glumačku akademiju i baletsku. I mislim, neskromno ću ovo kazati, da će posle ove serije ona postati stvarno glumačka zvezda, jer je to dete apsolutno dalo sve od sebe. Imala je krvave ruke, krvave noge, znači igrala je u najzahtevnijem, nije htela dublerku. Mi smo svi molili Boga, samo da se ne povredi. I izgarala je. Bukvalno je izgarala. To je bilo lepo čuti. Sad jedno smo ime ostavili za kraj. Preskočili smo Vjeru Mujović. Ona je igra tvoju Ninu Pavlovnu, je li tako? Jeste i ona i ja smo privatno dobre. Ona je divna glumica, divan čovek. I odradila je to fantastično. Mislim, odradila je fantastično. Njoj je samo bilo jako žao. Za naše gledalce bi to bilo komplikovano. Žao joj je bilo što nije bilo replika i dijaloga na ruskom jeziku, jer ona perfektno govori ruski jezik. I što smo joj oduzeli ljubavne scene. A što ste joj uzeli ljubavne scene? Ona je rekla, ja sam tako želela da se ljubimo na kraju. Eto, kod prijateljice radiš i ne možda se ljubiš. Svi ostali su se ljubili, sad ne mogu baš toliko u Natašin posao da se mešao. Sad ćemo da vidimo da li vam je oprostila. Vjera Mujović je uživo sada umeđu nama. Moja draga Vjera. Vjera, da li je to ti poljubci što su izostali, da li je oprošteno Jeleni? Ne, to nije Jelena odgovorno, to je Nata Drakulić. Aha, dobro. Ona je učinila ljubavne scene. Tako je. Zašto se to, Vjera, desilo tvom liku? Stvarno zvuči nepravedno. Nije mogo sve da stane. Ja razumem, ne može sve da stane. Ja sam takođe pisala razne dramske komade, nisam do sada scenarija, ali, nažalost, tako je.
moraju stvari da se sažmu, da se krate, tako da ja razumem, ali je ipak meni žao. Meni su, onako kad se vozim taksijem, uvek mi kažu, vezano za moju ulogu u mom Rođaku sa sela, a posle sam igrala neke druge serije, i onda mi kažu, ne, morate da igrate te fatalne žene. I onda mi je zato krivo, znate. Pa ništa. Sledeća neka knjiga, biće, jel tako? Ima neka fatalna žena, jel da, Jelena? A naravno, i meni je vjera, ja moram to da kažem, pre 13 godina kad je izašao Ringišpil, mlađe smo bile obe 13 godina. Ja sam vjeri tada rekla kako bih voljela nju da vidim ulozi Ane Balint. Međutim, zaista druga glavna ženska uloga je Nina Pavlovna, koja je ogroman značaj ima i u knjizi i u seriji. I Vjera je to bravurozno izvela i zna ona koliko ja nju i volim i poštujem i cenim, mislim, i kao glumicu i kao pisca i kao umetničkog poslenika. Tako da, evo da, to sam objavila na svom Instagramu. Divno. To nam je bilo posle mog posljednjeg kadra. Yes. Ja sam odlučila da igram kneginju Ljubicu, a vi ste nastavili još pola dana da snimate. To je bilo u nedelju. Yes. Na kraju. Yes. Yes. Vjera, rekla nam je Jelena kako je učestvovala i u snimanju. I sve sad, kako je to izgledalo? Dođe Jelena na set i da li onda bude kao da postrojava? Ne. Ne. Obično glumci ne vole kad im dođe pisac na set, moram to da kažem, zato što onda osjećaju neko opterećenje ako neku reč preskoče i tako dalje. Međutim, Nataša je stvarno pratila i bila dosledna u Jelininom tekstu, odnosno pratila je roman, osim ovih mojih ljubavnih scena, da kažemo. Nije li da nije ti oprostila? Kaže da je oprostila, nije oprostila. Ne, ne, to je Natašu. Sad ću opet večeras da je to spočitano. Da, vidimo se uskoro. Ali ne, mi smo baš, nama je važno bilo kako će Jelena da reaguje. Kad Jelena dođe, mi onda brže bolje trčimo do nje da je pitamo šta ona misli. I stvarno je, ali ona je disala sa nama, nije bilo oštre, baš nam je nekako davala dodatnu snagu, jer bili su dani kad smo snimali, ja mislim da je u jednom trenutku bilo, ne znam, 50 stepeni u jednoj sobi, a Nevena i ja imam i bundu u tom trenutku, to je bio kraj avgusta. Tako da, meni kažu, nemoj da kod Emo, kaže, ne moraš da oblače. Kažu, ne, obući ću. E, to je posvećenost. To je predanost, naravno. Za večeras i proslavu kraja snimanja neće trebati bunda, Vjera, odmah da te posavetujemo. Toplo je napolje. Hvala mnogo, Vjera, na ovom uključenju. Hvala što si nam pomogla da iznenadimo malo Jelenu. Hvala Jeleni što je napisala taj roman. I ja evo mogu da kažem, pošto je sigurno pola miliona više čitateljki nego čitatelja pročitalo ovu knjigu, sigurna sam da ih nećemo razočarati, zato što mislim da smo toliko radili, kako bi rekao Svetislav Pešić, svi za jednog, jedan za svi, svi za Ringišpil i svi za ovako jedan važan projekat, ali pun emocija, tako potresan i dubok. Tako da mislim da ovolika energija, ovoliko ljudi i ovoliko dobre volje i snage ne može da bude ovaj propast, sigurno. Mislim da čekamo da vidimo. Boga mi lepe reči. Hvala još jednom, Vjera. Hvala, Vjera. Lep provod večeras. Vidimo se, Mila, hvala. Da, pa vidite se uskoro. Vidite se uskoro. Gde ste sve snimali, Jelena? Samo da se setim. Kovilovo, Belo Blato, Zrenjanin, Beograd, Pančevo. Upoje ste se lepo prošetili. Bilo je tu još lokacija. Samo što ja više ne mogu da se setim da sam sve bila. Da se sve ovo nije desilo, verovatno bi i tu i Rusija bila. Da, naravno, naravno. Mislim, to se radi na green screenu, već znaš kako filmski to ide. Bila bi, ali nažalost nismo mogli. Ali sve ovo što je, mislim, zaista gledalci neće to primetiti. Zato što je vrhunska ekipa, Miloš Kodema je zaista sjajan glumac.
Gagi Antonijeviću ću zapretiti oštro ako bude nešto menjao, pošto je on super reditelj, supervizor. Nadam se da neće, jer Miloš je zaista... zaista zna šta radi i zaista je vrhunski znalac. I sad setili smo se dok smo čekali da dođemo kod Maje, tog salaša 137, ukoliko ne grešim. Tako beše 2010. godine i promocije Ringišpila. Da vam je to veče neko rekao, bit će još tu 11, ukoliko smo sad i 12 izlazi. 14. 12, 13. je Mila, 14. izlazi u 10. Da, tako. Biće znači još 13 romana, pa knjiga biće i serija. Ne, pa ne, kako bih, mislim, ne bih... Nisam se nadala ni tolikom uspehu Ringišpila i ovo što je Vjera rekla, to je istinit podatak, preko pola miliona ljudi je žena, neki je uglavnom i žena, mislim svugde u svetu žene vode kad je čitanje u pitanju, ali prosto da mi je neko tad rekao, rekla bih mu ma važi. Međutim, ja konačno poslednjih 10 godina radim ono što volim, ono zašto sam se školovala. Tako da ovo je za mene jedno veliko priznanje, ekranizacija, ipak sa tako sjajnom ekipom, tako sjajnim glumcima. Iako sam srećna, baš sam ponosna. Da, i ima taj jedan sada citat, videli smo ga na društvenim mrežama, gde si ti za sebe napisala, ja sam konačno u 50. godini zavolela sebe. Tako je. Ja imam više od 50, sad ću 55, ali sam u 50. počela da se... Kako smo ono rekli na početku, baka zmaj, jel? Da, da. Baba riba. Jel mogu da ponovim onda samo? Da, ja ću u martu 55 godina, ali, mislim, ja svoje godine naravno ne krijem, ali sam sa 50. počela da se volim. A šta je to bilo? Znaš u kom smislu? U smislu što ja sam prosto takav tip. Astrolozi bi rekli, sad da ti dođe neki astrolog, to bi ti objasnio time što je moj mesec kompletan u raku. Znači, ja sam ono, sva emocija. Mene Dejan Lutkić ima zavedenu u svom telefonu kao emocija. Znači, to do te mere. Prosto... meni su uvek deca, porodica, pa i prijatelji bili važniji od mene. Znači, 100 mesto prazno, pa onda ja. Kad ih sve namirim i kad svi oni budu srećni i zadovoljni, onda ja kažem, pa dobro, mogla bih sad malo i na sebe da obratim pažnju. Mislim, prosto sam takav tip žene i to je vrlo teško bilo, trebalo je mnogo vremena, mnogo godina da se to jednostavno, da se osvesti. Tako da ja sad, kad su moje deca, kad mi je Marko ima svoju porodicu, ima svoju ćerku, moja Dunja koja odlazi, diplomirala je ove godine u Holandiji, eto i to je divna stvar, odlazi u Holandiju da živi i da radi. Znaš, sad je nekako, tek sad je došlo moje vreme. Jedva čekam da ga organizujem po svom maršinu. A kaži mi, kako jedna žena emocija dočeka jednu unučicu? Oh, to je nestvarno. Kako to izgleda? Pa ne znam, ja sam, mislim, ne smijem to da kažem, neću ni da kažem, ali recimo da sam... Recimo da bih rekla. Recimo da sam pratila... Ne, da sam pratila razvoj događaja. Događaja, da, ovo je kad je bila mrva. Razvoj događaja dok je ona dolazila na svet. I to je da ti srce pukne. Ja kad pokušavam da objasnim, naravno da je, naravno da ja svoju decu volim najviše na svetu, ali to je dete mog deteta. To je dupla ljubav. Prosto ne mogu drugačije da objasnim. To je dupla ljubav, jer to je dete mog deteta. Tako da prosto ja nju kad uzmem u naručje, meni srce, ja dobijem tahikardiju od sreće. A ona je jedna inače smejalica, non stop se smeje, cici, raduje, nagrađuje svoju mamu, tako da, Ninu, tako da, eto, prosto je obožavam. Hoćemo sad jedan mali vremeplov da napravimo. Ajmo. Pitali ću, treba pogoditi koja je ovo godina sada što ćemo vidjeti. I hvala, ajde, zahvalit ćemo se posle kada vidite. Dobra. Dragi naši gosti i sugrađani, ako ste se kojim slučajem umorili od duge šetnje po Novosadskom sajmu,
ili po ulicama našeg grada, a zatekli se u Dunavskoj, mi vam predlažemo dve mogućnosti. Možete da svratite na sjajnu klopu uz dobro piće i muziku u dva restorana, kineski restoran i restoran Dalmacija. Kineski restoran vam nudi specijalitete sa Dalekog istoka, a restoran Dalmacija... morske specijalitete. Šta nudi? Šta nudi? Rekla sam ovako, vam nudi... morske specijalitete. I onda, da. Nataša Ilić, koleginica naša, ima YouTube kanal. Naravno, nisam sumnjala, Nataša, zapamtit ćeš me. YouTube kanal, odličan, tako da je... Znači, 93. Da. Znači... Hoćeš ti da kažeš prekoliko? Neću ja da kažem. Kaži, nisam matematikom nebo. 30 godina. Pre 30 godina. Ali to kad se pogleda upravo ta vaša karijera, to su 3-4 karijere potpuno... Kad mi kažeš vi, onda se osjećam kao dinosaur. Meni je rekao, ja Majo, ti na ti, a ja moram. Ja nekako osjećam da tako moram. Dobro, oprostit ćeš. Evo neka ostane. Ali gledaj, kroz decenije menjaju se karijere i srećom svaka je dobra, svaka je uspešna. Kažeš sada, ovu najviše volim. Jedna stvar se ne menja, to je tvoj lepi i stabilan brak. Danilo nas je podsjetio na priču kako si ti upoznala svog muža. Meni je ta priča toliko divna da bih voljela. To je bukvalno sitkom. Da, pa ništa, ja nisam se odazivala sudu. Mislim, zbog neke gluposti, jer sam tad radila na IRT mreži i stalno sam putovala. Stalno smo putovali i bili na putu. I onda je u jednom trenutku sudija Olimpić zvao moju majku da kaže da moram da se odazovem pozivu, jer treći put šalje policajce. Mislim, da me privedu. I što je i uradio. Priveo me lepo. Odnosno, nije me priveo, poslao je dva policajca. Pošto sam ja tad bila mlada, lepa, slatka, izašla sam u Baby Dolu u 3 sata noću, su upali na vrata, lupali, digli celu zgradu, to je da umreš od crmote. Znači, ja sam bila ovako u Baby Dolu, ne vidim na oči, jer tu noć sam se vratila sa terena, sa puta. Ovaj stari je, kaže, spakujte se, idete s nama. Ja kažem, gde idem? Kaže, u pritvor. Kakav pritvor? Rekao, sa onim, mislim, romkinjama što su ubile muževe vilama. Ili gde, s kim ću ja biti u pritvor? Ja je šokirana. Kaže, ovaj mlađi, nemoj, znamo je s televizije. Tad sam radila na... Nemoj, znamo je s televizije, pusti, doći će ona. Ja kažem, doću majke mi. I otišla sam u 8 sati ujutru, bila sam ispred sudnice i mrzela sam ga kao Nemca. Mislim, kakav je to način, ja sam svedok da mi šalješ policiju da me privodi, nisam okrivljena. I tako, eto, to je. I onda je usledila moja poruka, želim vam uspešan dan. Jeste. Sve znaš. Sad ćete vi... Enciklopedija. Jelena, enciklopedija. Trenutak istina. Trenutak istina. To sad privođe njima potpuno novi smisl. Genijal. Da. Želim vam lep dan. To može da bude zanimljiva priča jednog dana za neku seriju. Da. Da, onako istinito. Negde možda ubacimo. I samo da ne zaboravimo ono što se lepo desilo danas. Ja sam zapisao da si Teva zadužbina. To je u ovom danu prepunom svega. Jeste. Jeste, ja sam postala član saveta zadužbine Dositeja Obradovića i to mi je naravno, pored zvučnih imena, među kojima su i akademici, velika, velika čast. Jelena, bravo. Ja bih rekla da se tako samo lepo nastavi, da nastaviš da ređaš ovako lepe stvari. Rekla si nam već 12. decembra, dakle promocija nove knjige. 12.12. je u knjižarama, a za promociju javljam i obavezno da mi dođete. Kako se zove nova knjiga? Poslednji sati. Poslednji sati. Hvala još jednom. Prvi sati. Kako je krenula? Kako je krenula? A i kako je Vila Mila dobila krila, to je već u knjižarama, tako da eto, ukoliko idete na neki... Deči rođendan. Za svoje dete, za poklon za drugo dete. Ali mora da se napravi neko izdanje sa baba ribom na naslovne strane. Ima baka i baba riba. Paralelno. Pa mi da ćemo, dogovorit ćemo se. Valjalo bi. Puno ti hvala. Hvala vam. I sve najbolje. Hvala vam. Jelena Bačić-Alimpić je bila među nama. I toliko od nas za danas. Sutra smo sa vama ponovo od 17.30. I ponovo smo zajedno. Vidimo se. Prijatno. Šta da radiš? Pogreši čovjek.